Bebu Budu glumile trojke, Đole ispraćen u Stambure i Oliveru. Posle premijere Dare iz Jasenovca, opomena i sećanje, a ne poziv na mržnju. Jugoslavija ispratila Đorđe Balaševića. Ovo su neke od naslova na naslovnim stranama dnevne štampe, a njih komentarišemo u društvu muzičkog kritičara i novinara Dragana Kremera i pisca i ovogodišnjeg dobitnika nagrade Meša Selimović, Igora Marovića. Dobro jutro, čestitke prvo gospodine Maroviću na nedavno dobijenom priznanju. I evo, prvo da vas pitam, kakav je vaš utisak posle ovog vikenda koji smo, evo, onako burno proživeli u regionu? Evo, gospodine Kremer. A u svetlu vesti, naravno. Da. Moj utisak je izbijanje stvarnosti. Naime, desilo se nešto, ovo reakcije, nažalost, na odlazak Đorđa Balaševića, desilo se nešto autentično, što nije nikakav spin medijski i političarski. Odjednom se spontano nešto desilo što je izbilo među vesti dana svuda. Pošto mi stalno trpimo ogroman pritisak prenaduvanih vesti ili potpunih kao izmišljenih problema koji nisu ni izdaleka tako veliki da bi bili pri vrhu vesti, recimo, ne znam, izbor patrijarha. Samo što nismo dobili kvote iz kladionica. Recimo, ajmo, ja kao građanin Srbije koji je ateista, uopšte ne mislim da je to tako važno i dramatično, svi samo o tome. Ne može da se živi od izbora patrijarha. I u ostalom, kao da svi utičemo, skoro kao ovo što smo pratili izbore za američkog predsednika. Aman, ljudi. Sa kao, svi smo uključeni, svima nam je strašno važno, menja nam Bog zna šta u životu. I onda se odjednom desi nešto što vidiš da je zaista važno za stotine hiljada ljudi i da oni to pokazuju. Ljudi koji imaju svoje mišljenje i ne podležu. A ste mogli da naslutite da je to toliko važno bilo nama? Nisam mogao da naslutim. Ili ste bili nesvesni te činjenice? Koliko nas je u stvari sve to strefilo, jer smo bili nesvesni činjenice koliko je Balašević i celo njegovo stvaralo, što u stvari utkano u sve nas, a da možda toga nismo ni bili svesni? Pa znaš što, nisam razmišljao na ovaj način, jer naravno nisu bile ove okolnosti. Bili smo svesni koliko je velika njegova publika, koliko je omiljen, kako žive njegove pesme, ali nisi razmišljao iz ovog ugla, a šta bi ta publika uradila ako on ode? Vi, gospodine Maroviću. Meni je logično, makoliko u trenucima smrti nečije, ne treba tražiti logiku mnogo u ispoljavanju emocija ljudi, međutim, nekako je logično da je čitava bivša Jugoslavija oplakala Balaševića, a on je ipak napisao pesmu Računajte na nas. On je pevao soliteru, Jugoslaviji kao soliteru, alegorijski. I on se bavio Jugoslavijom, Virovitica, šta ja znam. Ja nisam zaista ljubitelj takve muzike, zna i Kremer, mi smo drugačiju muziku slušali, ali naravno to su popularne pesme sa ogromnom publikom. I nekako on je bio to, on je bio simbol Jugoslavije u tom nekom smislu. Znači, dosta tekstova njegovih se tiču toga i nekako je to onda više utkano i onda ljudi verovatno žele i da se prisjeti tih vremena. A znate šta, ta komemoracija je i kulturni događaj. Isto tako, tu se peva, tu se pušte njegove pesme, to jeste prilika da se ono žele, ali to i jeste i kulturni događaj u trenucima kada kulturnih događaja zbog pandemije nema. Mislite da se sve to potrefilo i pogodilo i ta naša zatvornost i nemogućnost konzumiranja nečeg što je do skoro bilo normalna stvar tih koncerata? Mislim da da, zato što prosto uvek više faktora učestvuje. Nije to samo zbog jednog razloga. Znači, mislim da se to tako spojilo i urodilo možda baš tako, možda neočekivanim brojem ljudi u raznim gradovima, u raznim državama sada već, ili tako? Da. I negde sam pročitala natpis, Bože, kako se sudbina poigrala, pa eto, u istom vikendu odlazi Balašević i imamo prilike da vidimo film o Jasenovcu, nešto što je sada za mnoge, kažu, bila tabu tema tokom Jugoslavije ili ne, da li joj se pridavala ona važnost koju je ta tragedija zasluživala?
Zašto Jasenovac bio tabu tema? Nije. Mi smo o tome učili u osnovnoj školi, u srednjoj školi. Išlo se na ekskurzije. Nije bila tema. Naprotiv, isto imala svoju nerealno naduvanu dimenziju i citiralo se brojkama. Govorilo se posljednjih dana o tome zašto čekamo na taj film 75 godina, zašto aktivnije nismo gajili tu kulturu sećanja. Vi mislite da je ona bila dovoljno prisutna u našim životima? Počeš od toga da smo učili u školi i to u više navrata i da nije bilo ni na koji način sprečavano da se istražuje o tome, pita, sazna, poseti i tako dalje. Mi smo ušli posle u drugu fazu 80-ih kada se time trgovalo, licitiralo brojkama na najgrozniji način i zloupotrebljavalo u dnevno-političke svrhe. Ali ja ne vidim da je bila tabu tema. Kogod je hteo nešto da zna o tome, mogao je da sazna sve što je potrebno. To je sad drugo, šta su zamagljivanja oko toga, tumačenja i tako dalje. Zaista ne, mislim, nisu nikad pomislili da je to tabu tema. A zašto se tako predstavlja sada, evo, poslednjih dana? Pa predstavlja se film Dara iz Jasenovca kao nešto što će konačno razotkriti. Ili nešto prvi put u istoriji, jel da? S tog ciklusa. Pa, da, nije Jasenovac prećutkivan, u tom smislu nije bio tabu. Međutim, tabu jeste u smislu da nije dobio umetnički premaz. E sad, razlozi su različiti. Naravno, to nije bila demokratska država i izbjegavale su se neke teme. Međutim, siguran sam da bi se film prvi ranije pojavio, da su neki autori mogli da izdrže građu. Recimo, 1984. godine je u Banja Luci objavljen roman Gorana Čučkovića, pokojnog Jedinje bogova. On je napisao jednu jako dobru novelu o Jasenovcu. Međutim, tačno sam mogao ja da vidim, ne mogu da tvrdim, ali koliko mogu da naslutim, da autor nije izdržao da se bavi na dužem opsežnije da se bavi time. Tako da nismo dobili reprezentativan roman o Jasenovcu. E, smo dobili sada reprezentativan film i to je takođe jedan od komentara ljudi koji su odgledali, ali zločini su bili još strašniji nego što su prikazani. Jesu, ali ne može sve da se prikaže, naravno. Da, dobili smo jedan reprezentativan film. E sad, kad se god dobije nešto što je prvo, to je velika stvar u smislu, znači to više, to je detabuizovano i na prostoru filma, i u prostoru filma, pardon, a verovatno će neko drugi ko bude radio o tome na možda neki relaksiraniji, manje epski način moći da uradi, jer već, znači, ovaj film tačno se vidi da je prvi film o Jasenovcu, kako bih rekao. Što imam neke mane prvog filma? Pa dobro, ja nisam filmski kritičar, ja kažem, meni je taj film malo odveć epski, za moje pojmove. Voleo bih da je kraći, mislim da je gluma najbolji deo filma i da je kraj jako dobar. Da se uvezuje nešto što je možda repetitivno, što možda počinje malo i da zamara. Taj jedan magijsko-realistički moment gde mrtvi ulaze u vagon, međutim, to dobije opravdanje na kraju. Sad, ja, znači, kao laik, zaista se ne razumijem u film, eto, govorim o svom senzibilitetu, ali mogao sam da shvatim da je, da se tačno vidi, da je rađen film sa odgovornošću, aha, ovo je prvi film igrani, ne dokumentarni, o Jasenovcu, i nekako su gledali da upakuju sve, pa tako, recimo, su pomešani. Ja sam, recimo, u romanu koji ste pomenuli, Ostaci sveta, pisao takođe Jasenovac. Ovo nije roman o Jasenovcu, nego je Jasenovac jedan od razvijenih motiva stradanja u 20. veku, kao i Srebrenica, kao i Blajburg, NATO bombardovanje i tako dalje. Hoću da kažem, ja sam mogao da vidim da, nisam mogao da vidim, znači, šta je, ja sam se, recimo, bavio tačno Jasenovac 3, tu je bio ženski logor, tu je bila Lančara, tu je, šta ja znam, Stara Gradiška je broj 5. Gledalcu nije sasvim jasno gde je šta, šta se dešava u Gradiški. Meni nije bilo jasno, koji to poznajem, ali to je vjerojatno posljedica toga što je to prvi film. Da se obuhvati što više. A vrlo je malo obuhvaćeno, naravno, jer to je zaista industrija zločina bila i vrlo maštovite su te, na vrlo maštovite su muke stavljeni ti zatočenici. Sad, mislim da je preteran pristup da je film čisti propagandistički. U prvoj sceni Hrvatica spasava jedno dete. Možda je trebalo da bude više, možda je
poneka hrvatska žrtva trebala bude prikazana i tako, ali to je pars pro toto, to je deo namjesto celine. Oni su, taj ekipa, reditelji i scenaristkinja su upakovali što su više mogli toga i eto, to je, imamo sad prvi film o Jasenovcu, to je nešto. Pa ćemo vidjeti, vjerojatno će to biti dobar osnov za nekoga da uradi nešto možda, da kažem, originalnije. Gospodine Kremer, vi niste bili među 2,5 miliona ljudi u Srbiji koji su u subotu gledali. Da, ne zato što sam hteo da izbegnem, nego nisam mogao da je gledam. Ja imam SBB, dakle. Diskriminisana manjina opet. Nisam mogao da je gledam kad je bio od 8, a nije bilo mogućnosti da se vrati. Tu smo zakinuti tehnički, tako da do sad još uvijek nisam vidio film. A kako objašnjavate to što je odlučeno da se praktično žrtvuje biskupski život filma prikazivanjem istovremeno u Republici Srpskoj, Crnoj Gori i Srbiji? Je li to deo te propagande o kojoj se govori? Je li to dokaz da je reč o nacionalnom projektu koji u ovom trenutku... To sad možemo opet da idemo u špekulacije, ali u ovoj situaciji kada ići u bioskope nije baš zdravstveno bezbedno, to može da bude i vrlo jednostavna distributerska odluka. Ako su prikazivači televizije dovoljno platile ili već ponudile nešto drugo, to može da bude odluka da se možda više isplati, ne čekati, doći do veće publike, nešto naplatiti odmah i to tako. To ne mogu da kažem da li je deo neke kampanje te vrste. Da, pored ove dve teme, još jedan događaj koji je obeležio vikend je Đokovićevo osvajanje Melburna. I ono što je privuklo pažnju, to je činjenica da se i na Novakovo osvajanje Melburna i na odlazak Balaševića osvrnuo novoizabrani patrijarh u onako nekim svojim ličnim porukama. Jel mislite da je novi patrijarh jednako i neki sada novi pravac Srpske pravoslavne crkve? Kako vam deluje na osnovu tog njegovog prvog oglašavanja? Ako si vernik, to je pravoslavac. Ne, ja sam... Da, dobro, pravoslavni jesam, ali ne bih rekao da sam, mislim da sam agnostik. Ali, pa, ne razumim se dovoljno. Ali mogu da kažem da, po onome što sam čitao, vidim da ga sporede je previše ekumenistički. To možda... Možda znači da je neki novi pravac, ali to je suviše malo podataka. Postoje ljudi koji su stručni za to, zaista. Ja ne osuđujem se mnogo da pričam o crkvi, osim što bih volio da plaća porez. Ne samo naša crkva, nego svaka crkva. Znači, da ne mislim, da ne ispadne da sam nešto protiv Srpske pravoslavne crkve. A patrijarh mora biti izabran, ako on donosi zaista neki novi vetar, to je dobro. To je dobro, mislim. Ekumenizam je okej u nekoj meri, naravno. Potreban je. To je ipak jedna, to je hrišćanska vera koja je infrastrukturno drugačije organizovana. Okej je da, mislim, da se ta svest o koegzistenciji pojača kao i sve drugo o čemu govorimo, a što nas često limitira, što pripadamo ovoj ili onoj strani. Znači, dobro je ako je tako. Možda jeste. A vi mislite da je sam čin što je se on odredio prema Balaševiću i Đovaku? Da, i nismo navikli Srpske pravoslavne crkve tako lične poruke za osvajanje i jednog sportskog takmičenja i za oproštaj od poznatog kantautora. On je i čovjek, nije samo patrijarh. Na kraju krajeva, znači, voli sport, voli muziku. Evo, recimo... Voli sve što vole mladi. Mlađi od mene. Eto. Recimo, pokojni Amfilohije, on nije volio rock muziku, on je nazivao. On se bavio dosta, recimo, stvarima iz realnosti. Ali ovaj mi patrijarh deluje mi pozitivno, onako simpatičan mi je. Vi, gospodine Kremer, nemate stav. Imam, ne, imam. Svako ima stav, da ne citiram sad. To je posebno pokazao, Dara izjasnila. Ne, hteo sam da kažem da je, slažem se s ovim i za ekumenizam i za porez. I uprkos i pohvala, nemam nikakav stav to o čemu se patrijarh izjašnjavao, niti... Potpisali ste me kao muzičkog kritičara. Vidim da ovih dana postoje već gotovo verski kritičari. Sad svako ima mišljenje, analitičari i sve. Strašno.
Mene mnogo više zanima jedan deo iz biografije Patrijarha, to je da je on onaj koji je bio predstavnik Srpske pravoslavne crkve, odnosno verskih zajednica, ali to je u praksi značilo uvek i jedino Srpske pravoslavne crkve, u regulatornom telu za elektronske medije i to je 6 godina sedeo tamo, a tamo su koreni većine medijskih problema koje i dan danas imamo. Bilo bi lepo da se osvrne pa da se izjasni u tom periodu šta je radio i šta, još važnije, šta nije radio i zašto je on uopšte sedeo tamo. Bio je i predsednik saveta pre nego što se zvalo REM, kao što se sada zove, od 2008. do 2014. nekih 6 godina dok je on sedeo tamo. Da, zvala se regulatorna agencija. Da. Da, a rekli ste vas da ste onako bili iznenađeni koliko smo mi, koliko smo mediji pratili uopšte. Pa ne, nisam bio iznenađen, samo mislim da je to deo priče da se skrene kao i većina preduvanih ili kako se to novosrpski kaže, spinovanih tema kod nas, da se skrene pažnja s nekih drugih stvari. Ne mislim baš kao teorija zavere, nego prosto ovde je zahvalna klima sa ogromnim brojem medija i sa povodljivošću, nažalost, i novinara i urednika, a svakako i publike. Nama šta god da se baci u javnost kao koska, svi se glože oko toga, zanemarujući druge teme. Prva susedna tema koja ja mislim da je bar jednako toliko važna kao izbor Patrijarha je da li je vrh Srpske pravoslavne crkve jedan od nosilaca kontinuiteta pandemije u ovoj zemlji. Ovo sa lizanjem kašike, sa skupljanjem, jeste primetili sa proglašenja, sa izbora i proglašenja Patrijarha da prvo niko iz vrha crkve ne nosi masku. A ovamo se čudimo kad se razboljevaju. Imamo informaciju da je vladika Irina Ibulović sada pozitivna na korona. Da, sazivaju pastvu ili sad već da upotrebim i u religioznom kontekstu stado, jede se, uzima se pričast iz iste kašike. E, ali ista ta teza je spominjena i sada prilikom ovih ukupljanja oko Balaševića. To mi je žao, to sam hteo svakako da kažem. I činjenica, zar nije dovoljno upozorenje da je čovek otišao prerano u 67. godini, baš zbog koronavirusa, a onda mi imamo svakodnevno okupljanje. Da, to je, nažalost, jedna neprosvećenost. Ne može drugačije da se to karakteriše. Ali kod crkve postoji jedna stvar koju treba imati u vidu. Možda. Zašto je toliko crkva popularna? Ne mislim ja da je ona popularna samo zbog medijske prijemčivosti na pitanje crkve. Nego to, gledano ovako, ljudi su siromašni uglavnom, jeli? I to je već inklinacija ka verovanju u onaj život, kada će ovaj nije toliko dobar, jel? A s druge strane, s obzirom na ono što se dešavalo u 90-ih, i da je Jugoslovenska narodna armija koja je predstavljala tada Srbi i Crnogorce, izgubila sve ratove, osim u Bosni, tu je bio neki remi, da kažem, jedini neporaženi entitet srpstva jeste Srpska pravoslavna crkva, koja je vrlo moćna, uticajna, može da blokira neke inicijative Vatikana, može da posreduje između Moskve i Carigrada kad treba. Znači, to je najmoćnija institucija ovog društva i to, verovatno, mnogim ljudima koji ne žele da se osete poraženo, da nosite deo tog kolektivnog poraza, prija. Mislim da je to jedan od razloga zbog čega ovde ljudi, znači, ne samo da masovno idu u crkve, koliko znam, nego zašto ih sve to interesuje. Znači, taj izbor Patrijarha je zaista bio, što kaže Kremer, malte ne kladionice da su se otvorile. Ali i činjenica koju političku vrednost to ima. Da li urbana legenda ili ne, ali Milorad Dodik je svom protivkandidatu Stani Vukoviću pred izbore u Banja Luci rekao da bi dobio izbore, važno su ti dve stvari. Da budeš dobar sa crkvom i da budeš dobar sa Moskvom, odnosno sa Rusijom. Ništa da ima ikonu ili nešto tako. To je sledilo kasnije. Da. Da li je to ta uloga? Da li smo zbog toga negde koncentrisani? I koliko mi svaki mogući izbor poistovećujemo sa onim političkim izborima kojima bi jedino trebalo da se bavimo? Imali smo takođe i taj sindrom. Dakle, mi sada izbor za Patrijarha posmatramo kao neke političke izbore. Mi političke izbore u Bosni i Hercegovini posmatramo kao naše. Izbore u Crnoj Gori kao naše. Zbog čega? Pa, ljudi
zbog pandemije, ja mislim, da prosto manje događaja, kako da kažem. Ili zbog mogućnosti da to realizujemo kod nas. To su mnogo stari razlozi od pandemije. Naravno, spoji se to, ali pandemija je izvanredan okidač. Mislim da bi ljudi mnogo manje pratili izbore u Crnoj Gori, da nije bilo, da je zdravstvena situacija normalna. Osim toga, mi ovdje praktično nemamo izbore. Ili ih imamo konstantno. Pa ne, ali mi nemamo opoziciju. Znači, mi nemamo ovde, u Srbiji ne postoji ova politička utakmica prava, ovi bojkotuju, ovi koji su pokušali da uđu u parlament nisu uspjeli. Znači, praktično, to je sve pravovladina politika u parlamentu. I onda pratimo više, to je također nadomestak. Zadovoljavamo tu potrebu tamo negde drugo. I u Crnoj Gori zaista prvi put se promenila vlast. To je bilo uzbudljivo. Da li moguće će jedno onda padne Milo Đukanović? Sad, pa dobro, ta priča onda o litijama i tako da je, to je sve onako Hičkokovski bilo malo. Tako da mislim, kod nas je učmalo, pa možda zato više pratimo. Plus, imamo pandemiju, ne krećemo se, ne putujemo, šta ćemo? Mislim, ja nemam televizor, ja to govorim sad ovako iz saosećanja prema svom narodu. Ko ima televizor? Da, ko ima televizor. Ne znam onda da li ste propratili, kako se informišete, da li ste propratili sve ono što je pratilo dodeljivanje ordena? To je takođe, kako vi kažete, gospodin Kremer, takođe je bilo obavijeno spinom i da li je to sve takođe bilo izrečeno. Evo, Peca Popović za danas kaže, bilo bi lepo da o Đorđu Balaševiću pitate političara, ovi iz Beograda ili oni iz Novog Sada, zašto on pre 5 dana nije dobio državni orden? Mene to uopšte ne bi obradovalo. Mislim da prvo ne bi se našao u dobrom društvu, drugo, praznik je novokomponovani, da ne ulazimo sad u duboku istorijsku priču da li je to baš toliko godina srpske državnosti i tako dalje. Praznik je novokomponovan, krajnje onako banalno i neukusno sve urađeno, izbor dobitnika. Ja ne bih voleo da vidim Balaševića u tom društvu, da budem iskren. Bio je previše svoj i nije se priklanjao vlastima kad su se neki od sadašnjih dobitnika i tekako priklanjali i koristili. Time nije bio uzdržan, bio je svoj u smislu da je govorio svoje mišljenje i ostajao pri tome po cenu da izgubi mnoge mogućnosti koje su drugi dobili jer se bar nisu protivili toj vlasti, 90-ih ili sada. Tako da uopšte ne mislim da mu je potrebna ta vrsta priznanja i ta formalizacija kao a sada da država, odnosno izvršna vlast trenutna, da pokaže uvažavanje bilo kome koje je ostvareno nečemu drugom, to nije... Najveća jugoslovenska zvezda, mnogi su rekli, baš zbog činjenice da je govorio pa po cenu i posledica tih 90-ih šta je mislio, da ga čini drugačijim od nekih drugih, sad znamo ko su jugoslovenske zvezde među pevačima. Ja mislim da njegovoj publici, kako se to kaže, opet moderno, na ovim prostorima, odnosno u bivšim jugoslovenskim republikama, u regionu, da osim njegovih pesama, sigurno mnogo, ako ne isto toliko, znači i njegovi politički, društveni i svi drugi ljudski stavovi još od 90-ih. Zato što je on to rekao, pa makar, rekao je popu popa, bobu bob. Da, ali ga nisu volili ni ovde ni tamo. Uvek ima neko ko te voli i neko ko te ne voli. Pa dosta je on bio omiljen, ja mislim. Bez obzira. Naravno da je bio omiljen. Nacionalnim strujama. Njegova pesma, ona Gedo, ona je bila neformalna himna demonstracija, ono, 5. oktobra, je li tako? Zbivanja oko 5. oktobra. I Živeti slobodno je tako bilo. Tome, da, jeste. Znači, on je od 90-ih, prethodno, on je Jugoslavije bio pozicioniran vrlo, do 85-6. Bio je vrlo pro-državno, tako da kažem. Nije imao tih problema, da. Nije bio u razlazu sa aktuelnom vlašću. Inače, zanimljivo da je Bora Čorba pevao Praće vokale za... To je retko poznato događaj. Ja hoću da ukažem na jedan... Pre nego što je Bora Čorba počeo da tercira ljudima na vlasti, kogod to bio. Da, dobro, posle se on... Posle je rekao da je malo pogrešio i tako. Samo za kraj, šta ste teli? A meni je, ja ne znam da li to isti taj orden i nisam to dovoljno ispratio. Meni najgrotesnije je bilo kada je dobila Marija Crnobori, a ona je orden od Tome Nikolića, kad je on bio predsednik, a ona je bila prvakinja, a ja pišem baš o njoj u ovom romanu, Stati sveta, ona je bila prvakinja drame u NDH.
Taj paradoks me je patriotsko... Veoma tolerantno o tome Nikolić. Da, to mi je bilo izvanredno, zaista. To mi je onako grotesko. Mada ja ne ulazim, naravno, ona je dobra glumica bila i to. Da, da, to je sada posebna priča o kriterijumima za dobijanje ordena i zbog čega su dobitnici baš ove godine dobili. Zbog čega je sastav ove godine bio takav. Ako je uopšte vredna priča. Hvala vam mnogo što ste ovdje otravili sa nama.